Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje. Evo tu si. Ja se hitno razvodim, ja moram hitno da se razvodim. Razvodiš? Da. Što? Moj muž ne gleda ni jednu drugu devojku. Kako ne gleda? Ne gleda, ja ga odem na bazen, tamo sve utankam, on ni da pogleda. Mi tamo na trčanje, tamo helankica, sve guze, lep, ni da pogleda, kaže gdje je moja guza i šljapi mene, ništa. Na internetu uđem ja njegov laptop, istorije, ne gleda pornić. Ne gleda? Ma ni jedan pornić, čovječe bož. Ništa, ja na kraju kaže dođe po mene na posao. Ja pa nije ni sa kim na posao, tamo su ti sa svakima, ja dolazim po njega, razumiješ, ništa. Pa li imate odnos? Pa to ti pričam, svaki dan imamo odnose, pa šta ja tom čoveku radim? Neki psihopata više se dešava, psihopata pa se zalepio za mene, nije to normalno. Mislim da je red da se ozvaniči naš raskid. Molim te, nemoj da raskineš sada nikako. Moram da obelodanimo to. Zašto? Molim te. A šta ti smeta? Pa vidi, ako ti sad kažeš da mi raskinemo, ja ću biti sama i onda će to prokletstvo da bude da svi moji fanovi sve već kojima se dopisujem odu, jer oni su svi tu samo kad sam ja zauzeta, razumeš? Ajde sad čekaj, vidjet ću. Ima dole jedan komšija, on je dugo nešto sam, da ga ja pitam da ja kao zvanično s njim budem u vezi, razumeš, da mi moji fanovi svi ostane. Dobro, notižiš kosmos. Tako je, da pošaljem poruku u kosmos, bravo. Šta ti je sreće, što si tako tužna, si skrivila nešto? Nisam ništa skrivila. To je i problem, a htjela bi da me ostaviš. Problem? Vidjet ćeš, što tako kažem, razvešću se 100%, pa nećeš ti meni krv da pije svakog dana. Pa dobro, tvoja odluka. Ono što se ruče ovde. Pa kako da ručeš kad se mi razvodimo? Ima čorbica neka. A dobro, hoćeš da podgreš čorbicu? Pa kažem ti, ne mogu zato što se razvodimo, kako misliš da ručemo? Dobro, možemo prvo siti na jedeni čorbe da se onda kao ljudi razvedemo, možda podgreš. Pa da, ali posle ide ti trljam haljinom od flekavu, a? Molim? A čekaj, nemoj se. Šta ti mene sad ocenjuš? Dobro, možemo li da se razvedemo nakon što jedemo i što mi istrljaš tu haljinu? Hajde. Jesi ti sećaš? Kad sam pre 10 godina, 1 meseca i 2 dana, čini mi se, bili na keju. Ma te se sećam žena, bili smo 100 puta na keju. Kako se nećeš? Ja sam imala tada žutu majicu sa cvetovima i osicama. Gde su osice? Osice su bile na cvetovima na žutoj majici, a ti si imao, čini mi se, ti si imao veliku bradu i sve teleću čvorbu po njoj, malo mesa i što ga ne šta je već bilo. Ma nemam pojma, zašto se opet vraćaš na početak, ne razumijem? Vidi, kaže da ljudi koji hoće da raskinu, oni moraju da stvare početak. A ja hoću da raskinu. Pa čekaj, pošto se ja ne sjećam početka, znači da onda ni ti ne možeš da raskineš. Da ti ne možeš da stvariš. Čekaj, idem da nađem tu majicu.